Dobro večer. Evo nas konačno na našem omiljenom mestu za kuvanje. U toku su kosački radovi ili vadarski radovi. A neko kosi, a neko mora i da spremi doručak. Evo u daljini vidite jedno od naših omiljenih instrumenta za kuvanje. Spremili smo drva. Sad ćemo zapalimo vatricu i krećemo lagano. Vatra je lagano krenula. Ide odlično. Da vidite šta smo spremili za današnji doručak. Slanjenica, kobasice, slanjenica s kojom ćemo da očistimo tanjiraču. Izrendana mozzarella i dimljeni kačkavalj. To ćete da vidite šta ćemo s tim. Mora povrće, paprike, ljute paprike. Naravno za doručak jaja i tost hleb. Nama, dragi prijatelji, inspiracija ili prijateljica, kako hoćete, bolje prijateljica. Tako da, evo malo ambijenta. Kosač tamo maje. Da popijemo pa da počnemo. Ajde, zdravo bili. Sad ćemo da uzmemo da zagrejemo tanjiraču koju uvek. Stavimo prvo ovako. Da ne ugušimo vatru. Sad će vatra da je dobro ugreje. Pa ćemo poslije da je prevestimo. Da se dobro ugreje i da je sa slaninom očistimo. Pepera. Prvo ćemo da očistimo. Već je vruća. Ona je jako brzo upija toplotu. Već čvrsti. Već je čista, ali to mora da skinemo. Tanjirača se ugrejala. Slanjenica za koju ne marite, mada i ona je dobra. Znači dobro namažete tanjiraču slaninom. Da sve to, a vidite šta tu sve ima. A ne treba da bude. Vidjet ćete kako će poslije da bude lepa, usijana, da se ucrni. Da sija, ne da se ucrni. Evo ga, slanjenica je uradila svoje, to nije trajalo ni 5 minuta. Možda je baciti u vatru, neka je zapali još malo. Sad uzmete dosta papira ili vruće. Papir, rukavice obavezno. Vidite da će to i da se upali. Ovo dođe kao flambirano. Flambirana tanjirača, vrućo! Sad ćemo da... Vidite koliko je vruće da se upalila. Ćemo da je stavimo na kamen. Evo ga, skinuto. Bacite sve to tu. Sad, pošto je jako vruće, ne želimo prejaku vatru. Vatru ćemo ovako da podelimo. Pola ćemo da izvučemo ovdje da gori. A tanjiraču stavimo tamo na blažu vatru, da nam ne bi sve jako brzo gorelo. A ovdje ćemo da dodajemo, mada ja mislim da je čak ovo i dovoljno vatra za ono šta mi planiramo. Znači, tanjirača, vidite kakva je crna, čista. Stavljamo na ovu stranu da ima manje vatre. Probamo da ispravimo, to nam ne uspeva. Ali dobro, nešto ćemo da se uspijemo. Tanjirača je spremna, sad ću spremimo malo ovo ostalo. Sa slanjenice ćemo skinuti kožuru jer nam ne treba. Znači, skinete kožuricu. Tako i zarežite ovako na komade otprilike santimetar, ali ne skroz da ne otpadne, da je lakše okrećete. To je to, ovo ostavite tu i idemo da krenemo. Znači, stavim slanjenicu, cvrči i kobaje, domaće kobaje, sveže, ne sušene, ne dimljene, od našeg mesara domaćeg. Rasporedite i to lagano ispečemo da ga spremimo. Slanjenicu za dalju obradu, a kobaje ćemo da jedemo kad budu gotove. Malo inspiracije, ajde zdravo bili.
Sad, što je velika temperatura, okrećite. Da ne zagori. Ali smo je lepo spustili. Lepo smo spustili temperaturu. Da ne gori. A ova je ovdje mnogo, sad ćemo ovo okrećite. Ako ima neka koja je ovdje ko ova, okrećite, ova je skoro gotova. Samo hoćemo da je zatvorimo. Kubaja će malo duže jer je sveža. To. Znači ovo otprilike težimo ovome. Da bude reš s polja i sočna iznutra. To je to, samo okrećite da ne zagori. Ne sve zagori, onda sve upropasti. Čajnica nam je gotova. Evo da vidite, znači nećemo da je osušimo, da bude reš. Ćemo dalje malo još da je obrađujemo. Da ćemo da bude sočna. Čajnicu smo izvadili. I kobaje ostavimo da se peku. Čajnicu ćemo malo ostavimo da se prohladi. Pa za to vreme, dok čajnica hladi, da spremimo paprike. Najlakši način da izvadite ovo je da uradite i onda da izvučete, ali kad nema dršku, onda to upadne i onda problemi. Da vam se to ne bi desilo što se meni sad desilo, možete se neki istresite, a nema dršku, imate nož i onda ste mirni. Znači skinemo sa paprike ove vrhove, polako, da je ne oštetimo. Tako. To smo uradili, znači paprike pravne, možete malo da bi napravili prostora. I ovo iz sredine izvučite, ali ne mora. I onda šta radimo? Uzmemo papriku, uzmemo našu mešavinu kačkavalja, stavimo u svaku po malo. Možete da natapkate malo, to će ovako da se istopi, da mi ima mjesta za dalje. Znači možda je bolje uzeti malo duže paprike, da bi imali mjesta da ubacimo sve šta hoćemo. Sad paprike može i ovdje. Sad ćemo ovu slanicu, prohladila se, da isečemo do kraja i na sitne komade. Tako, i ovo ću onako, ne mora uopšte, samo sečite. Kobaja se peče. Sad uzmete papričice i ide slanica. Tako, jedna. Druga. Treća. Vidimo opet malo kačkavalja. Kačkavalj je mekan. Može slanica. A i ovako će sve da se istopi. Tako da će da bude odlično. Drugu. Kačkavalja. O, treba će nam i treća slanica, što je dobro. Nikad ne vučite nož drškom po dasi. To stupi se. Znači ovdje, još malo ovoga. Još malo ovoga, vidjet ćemo naći neki da možda malo ovo zatvorimo. I ova treća, koja je na kraju ispala najpogodnija ili je najdublja. Znači mozzarella i dimljeni kačkavalj, ovo bi trebalo bude savršeno. I slaninica. Znači kad pečete uvek vrh na gore, da ne curi, slaninicom ćemo ovo lepo da
Ovako. Ćemo da se potvrdimo da nam ne ispada. Može i ovdje dodamo 2, 3. Malo bolje to. Pravimo. I ovo treća. To je to. Pečice su gotove i mogu lagano na vatru. Ako sad kliđu i šta da radimo, ali obratite pažnju da vam bude na gore ovaj otvor. Da. I sad polako. Sad ćemo žicu sa sve 3 strane. Da će sve unutra istupiti na laganoj vatri. Dodali smo i 2 ljute. Mora malo ljute, bez ljute ništa. Paprike mora dokrećite, što je malo teško s ovim, pa ćemo rukom. Ono izgoru. Ono to ću tu treba da se topi malo. Nešto ispadne, vi vratite, nije strašno. Ovo je malo iz ruke snimanje, kamerman je malo zauzet. Ali da dobijete kao igrice iz prvog lica. Znači na laganoj vatri, to je najvažnije. Da ništa ne izgori. I okrećite, okrećite, okrećite. I pratite stanje. Predobro. Da napravimo salaticu. Dok će bude prava letnja salatica. Paradajz, krastavci, luk crveni. Standardica. Evo, imam jedan predlog kako da sečete paradajz i salatu. Jednom uzduž i ostalo popreko. I budu taman parčići, ne preveliki, ne premali. Znači ne mora nešto precizno, luk samo na pola. Ovako se raspadne, držite ga, jer klizi. Kaže moj drugar, izgleda top. On je veliki gurman i veliki stručnjak za klopu. Može ovako, pošto mi volimo puno luka. Puno luka. Lepa velika činija za salatu. Stavčiće na pola. Kao vozić. Izgleda da inspiracija dobro uradila svoj posao. To je to. Sad ide začinjavanje po ukusu, so, biber, maslinovo ulje, ništa više ne treba. Imamo još jednog ovdje. Jedan član želi, onaj gurman, kajganu se koprio, pa ćemo to da umešamo tamo malo. Tako da vidjet ćete. Da vidite kako napreduje. Polako, lagana vatra. Nećemo da gori. Može rukom da se okreće. Tako. Papriku krećite, pa se vam nešto ne ispadne. Evo, lepo se... Ako ispadne, sarajmo. To je to. Vidite kako blaga vatra samo drži žar i to lepo cvrči polako, nećemo da ga prepečemo. Sad idemo lagano u završnu fazu. Pošto hoće kajganu, sad ćemo da mu napravimo. Dobro umučite. Voli puno koprive. Ubaciti koprivu, vidite ne žari, to su sve mitovi, legende. Lažem kopriva žari, ali kad se opere ne žari, da znate. Osjetite koprivu.
Ovo ćemo na samom kraju da dodamo, nećemo da se prepeče. Tako. Nećemo ništa da solimo, ništa. Ovo ćemo malo da pobiberimo na kraju sve, jer dole ima raznorazne masti. I slane i neslane i to sve, tako da idemo pri kraju. Šta ćemo sad uraditi za hlebom? Čaša. I napravit ćemo, ovaj se malo polomio, izvadite ovo, to poslije može napraviti tost, ovaj mislim da neće da radi posao, znači ne smije da vam se polomi. Evo ga, jedan, dva, ništa, sad hleb nam je malo bio suvlji, pa ćemo malo s tim da se mučimo, ali uspećemo. Znači sad hleb stavimo ovdje. Napravite mesta. Malo više ovdje. Tako. Ubit ću ovo ekstra. Tako. To je sad spremno. Sad pogledajte šta ide. Jaja domaće sa brda. I polako. I svaki hleb. Polako. Pobeđi. Nema već. A kad se kuva mora bude malo i planiran. Ovdje su trebalo manja jaja, a mi smo dobili velika. Vidite kolika jaja. Domaći koki. To je to. Napravite ovdje malo mesta. U stvari, sve ćemo prvo da uradimo. Prvo ćemo da, pošto je ovo sve užareno i sve je skoro gotovo, stavite rukavice dobro i izvadimo tanjiraču da se ovdje lagano to dovrši. I to dok ide, bacimo kajga. To će sad polako da se dovrši. Moram da priznam, vratili smo još malo tanjiraču. Nije bila dovoljno vruća. Vratili smo još malo. Čujete kako sve lepo krčka. To je pri kraju. Dodali smo ove hlebčiće, napravimo tost. Tako da, tu smo pri kraju, sve po planu. Sad je gotovo. Znači, vidite malo izbrza. Čujete kako cvrči. Paprike, kobaje, ljute. To spravimo sa strane. Jaja, slaninica unutra i kačkave. To morate da zamislite. A i pokazat ćemo. Ajde, zdravlje. Uz prelep pogled. S koji predivno kuvati. I sedeti, raditi, kositi, grabuljati, sve. Servirano. Salata, kačkavaj. I? Ajmo zdravo bili bre! To, prijatan doručak, uživajte. Evo da vidite, kačkavaj se istopio, riblji mozzarella, jaja. A to je to. Nema više šta da se priča. Zamišljajte.